partnerima. Nadam se da će situacija biti mnogo bolja. Hvala najljepše. Niko Sarmanites sa nama se uključio iz Grčke. Multidisciplinarna izložba Priroda i jezik otvorena je u galeriji Prirodnjačkog muzeja u Beogradu. Svi posetioci će u naredna tri meseca biti u prilici da vide neke od eksponata iz zbirke ovog muzeja prvi put, kao što su ženka lava i medveda, arktički vuk, ali i beli paun. Kako sve to izgleda, pokazat će nam Jovana Pavlović. Jovana, šta bi ti izdvojila, šta to privlači pažnju kod građana koji su već posetili izložbu? Marko, ja ne mogu da sakrijem to svoje oduševljenje kada govorim o ovoj izložbi. Ono što je, da kažemo, privuklo posebnu pažnju kada govorim u svoje ime, a verujem i u ime velikog broja posetilaca, jeste svakako ova ženka lava što si ti i spomenuo, koja se, dakle, prvi put nalazi, odnosno prvi put je izložena i svi građani će biti u prilici da je vide. Sa nama je ovog jutra Dragana Vučićević, autorka izložbe i viši kustos. Dragana, dobro jutro, hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Eto, nekako ono najvažnije smo, ako mogu tako da kažem, prikazali šta će sve posetioci imati prilike da vide u naredna tri meseca. Pa, ova izložba će biti otvorena do novembra i posetioci će moći da je posete svaki dan dok je letnje radno vreme od 10 do 21, osim ponedeljkom kad je galerija zatvorena. Znači, mogu i preko vikenda, subotom i nedeljom galerija radi od 10 časova. Mogu da vide različite eksponate, imamo preko 160 eksponata koji su podeljeni u nekih pet tematskih celina koje se međusobno prožimaju. Ovo je u stvari konceptualna izložba koja je mozaičke strukture i ona je poziv svakom posetiocu na dijalog. Svaki posetilac, bar se mi nadamo, će izaći sa nekim svojim utiskom i mi se nadamo da će neka od ovih tema ili neki od ovih eksponata navesti posetioca na neki svoj stav, na neko svoje lično razmišljanje. Možda se iznedri neka pesma, možda se iznedri nešto, neko stvarno i naučno delo i tako dalje. To sad već zavisi od inspiracije, ali mi se nadamo da, kao što je nas stalno neka nova ideja vodila ka nečemu novom, pa smo stalno proširivali onu početnu ideju naše izložbe, da ćemo isto po Huygensovom principu iz fizike, kada dotaknemo nekog gledalca, da će on postati izvor nekih novih, jednog novog talasnog fronta ideja. Eto. Da, ali eto, ono što je zanimljivo, eto što mogu i gledalce sada i da vide, jesu i sve basne koje su ispisane, koje su u vezi sa, odnosno povezane sa životinjama. Sve su povezane i sa biljkama i sa životinjama. Mi imamo ovde i malo etnologije, imamo baš neka književna dela svetske klasične književnosti koja su obrađena, recimo u QR kodovima imate recitaciju Gavrana Edgar Allan Poe, naša koleginica koja inače, izvinjam se, ornitolog, Vanja Parače to recituje, ima i deo gde ja recitujem. Jedan deo koji se odnosi baš na prirodu, koji se pojavljaju Luči mikrokozme, ili recitujem autorsku pesmu Oda vodi. Takođe, tu je i deo, znači QR kod koji je posvećen Jovanu Jovanoviću Zmaju, ali je lepo ovaj svet. Imamo Starac i more, imamo dolap Milana Rakića, takođe imamo divnu pesmu Konj Vaska Pope, imamo zastupljena je Desanka Maksimović i sijaset drugih svetski poznatih književnika. A da li se ova izložba nekako posebno dopada i najmlađima? Da. Pošto ste sve nekako podredili njima. Podredila, pošto su naša najvernija publika i koju se mi najviše radujemo, mada kažem, svi su nam posetioci veoma dragi i zaista ova izložba namenjena svima. Od, znači, onih koji imaju 9 meseci pa do 109 godina. Tako da se ja nadam da će i najmlađima biti jako zanimljivo. Ja sam vodila već jednu grupu dece od prvog do četvrtog razreda sa 20-ak njih pre neki dan i jako su pozitivno reagovali, imaju su i svoje iskustva, znači već je neka diskusija bila mala. Naravno, deca su bila vrlo mirna, vrlo fina i tako dalje, ali bio je uspostavljen taj dijalog. Mislim da će se dopasti deci. Imamo, kažem, tih pet tematskih celina. Neki od njih su možda više za odrasle, to su komunikacije i signali, ali mi uvek prilagodimo i naša stručna vođenja kad budu krenula od septembra meseca.
uzrastu posetilaca, to mogu da budu kolektivi, znači mogu da budu škole koje nam najčešće dolaze, osnovne, srednje škole, vrtići, zaista je bukvalno, kažem, samo je drugačija priča za svaku grupu, ali uvek se mi prilagodimo grupama. I eto, recite nam kako ste došli na ideju da napravite baš ovakvu izložbu i koliko vam je vremena trebalo da sve to realizujete? Meni je prošle godine, istražujući neke narodne izreke i neke, malo sam istraživala i Junga i kolektivno nesvesno, nekako mi se to, samo odjednom mi je kliknulo, napravi izložbu gde će biti to malo više objašnjeno, gde će biti zrnce književnosti, a gde će priroda biti u centru. I od toga je krenulo sve, naravno to se menjalo sijaset puta. Onda sam početkom godine stupila u kontakt sa predivnim dizajnerkama, to su gospođa Biljana Sovilj i magistar Anja Marčetić, koje su upriličile ovu izložbu i naravno tu su bile i kolege koje su puno pomogle, to su Aleksandar Stojanović, entomolog, zatim Branko Radulović i Nenad Mladenović, kao i sve kolege koje su mi dale svoje eksponate i svoje zbirki, kao zahvalna sam i Aleksandri Savić, koja je deo svog naučno-istraživačkog rada o starom i nestalom voću dala dozvolu da se deo toga prikaže na našoj izložbi, i ljudima koji su ilustrovali. Tu imamo naše kolege koji su dali fotografije, na primer doktor Biljana Mitrović je nacrtala ovog divnog džinovskog jelena, Megacerosa, Bora Milićević je napravio ilustracije voća, tako da zaista fotografiju Sanja Laburić, Uroša Buzurović i drugo. Jasno. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. I eto, Marko, eto kratko za kraj da podsjetimo sve naše gledaoce da je ova izložba otvorena i u naredna tri meseca. Od septembra će početi i stručna vođenja. Eto, ukoliko danas želite da posetite izložbu pod nazivom Priroda i jezik, možete da učinite danas, dakle sve to do 21 čas, dok će biti otvorena galerija Prirodnjačkog muzeja ovde na Kalemegdanu. Marko? Hvala ti, Jovana. Bila je to naša Jovana Pavlović. Transformacija kompleksa Beogradskog sajma sve više je u žiži javnosti nakon što je grad Beograd izglasan za domaćina međunarodne izložbe Expo 2027, ali i usled pojedinih navoda o njegovom eventualnom ustupanju zarad proširenja projekta Beograd na vodi. O sudbini Beogradskog sajma razgovaramo sa